I dobrodošli još jednu autoanalizu, ja sam Nemanja. Danas na testu M3, evo vidite, sve jasno, plava, M boja, M3, ali nije BMW M3, već Linzda M3, potpuno električni kineski automobil. Poenta današnjeg klipa jeste da vam pokažem kako se u nekim realnim uslovima ponaša jedan potpuno električni automobil. Naravno, ovo nije neki najnapredniji električni automobil, ali zato košta u rasponu od 7 do 10 hiljada evra, ima elektromotor od 4 kW, odnosno neki 5,5 konja, baterija mu je nekih 8 kWh, autonomija mu je nekih 60 do 100 km, zavisno od toga kako se vozi, gde se vozi, koliko se osoba vozi u njemu, tako da takođe da li je uključena klima, da li je uključena medija, dosta toga zavisi. Maksimalna brzina mu je 55 km/h i potrebno je nekih 6 do 8 sati da se on u potpunosti napuni. I kad biste ga punili sada na nekoj jeftinoj struji ovde kod nas u Srbiji, to bi vas koštalo neki 10 do 15 dinara da napunite ovaj automobil, odnosno neki 10 do 15 centi koliko je to već, a po skupoj struji to je nekih 50, 60, 70 dinara, odnosno nekih 50, 60 centi. Mislim da sam vam rekao sve nešto najbitnije što se tiče ovog automobila. Eto, ja eto, da kažem samo da nisam neki eto, ljubitelj elektroautomobila. Generalno, uopšte mi se ne sviđa u kom pravcu ide autoindustrija. Automobili postaju, eto, električne kutije koje se voze, postaju bezdušni. Razumem da je to sve zbog zaštite životne sredine, ali treba i ta struja da se proizvede, treba i te baterije negde da se proizvedu, ali to je sad neka šira tema, šira priča, nećemo sada o tome. Evo, krenut ću s ovim električnim automobilom, pa ću u narednom periodu sigurno snimati još neke, sigurno malo i naprednije, sofisticiranije, a sigurno, mislim, kad su takvi, onda su i poprilično skuplji. Ajmo! Što se tiče izgleda, moram da kažem da je jako simpatičan, nekako savremen, modern autić sa ovim LED svetlima napred i pozadi. Generalno, takve su mu i linije, dugačak svega 2,3 metra, tu su i 12-inčne gume i felne. Ono što je zanimljivo, ima sve 4 disk kočnice i ono što je takođe zanimljivo, ceo automobil je plastičan, barem znači što se tiče karoserije, eto, zato je možda malo upitna i bezbednost, ali eto, automobil je namenjen pre svega gradskim nekim uslovima, zato mu i maksimalna brzina nekih 55 km/h. Prednji točkovi me malo podsjećaju na neki motocikl, evo vidite kako su izdvojeni, to je zanimljivo. Takođe, da, ovaj automobil može da se vozi sa B1 kategorijom kao težak četvorocikl, a kad smo već kod težine, težak je nekih 450 kg. Takođe, kako su mi objasnili, može da se po navodnicima čipuje, odnosno da se ograniči brzina na 45 km/h i onda može da se vozi sa onim PSP, kako se već zove, ili AM po novom kategorijom, i to je već, dakle, mogu da ga voze i omladinci ili omladinke od 16 godina. I hajde vidimo kakav je ovaj M3 u samoj kabini. Evo ga ključ, ovo je njegov taj fabrički set, ima dva ovakva seta, ima i centralno zaključavanje i otključavanje, a ovim ključem se pali. I evo me u kabini ovog automobila. Pre svega, prvi utisak jeste da imam poprilično mesta unutra, s obzirom da je auto dugačak svega 2,3 metra, ali dvosedje, dakle nema pozadnja, tu je kraj, kao što vidite. Drugi utisak jeste da ovo sve ovde poprilično liči dosta na neke one smart modele, mada dobro, kineskim proizvođačima nije strano da iskopiraju neke druge modele. U suštini sve deluje pristojno, ono što mi se posebno sviđa jeste patosnica, pogledajte, ona pokriva skoro ceo pod ovog automobila i samo izvučete i stresete to, tako da je to super. Evo patosnica, boja patosnice se slaže sa bojom sedišta, ovo je nova auto pa su još folije, ajde, nisam teo da skidam, ispod je neki sky nešto, ne znam da možemo negde, evo ovde sedište, eto, vizualno pre svega lepo izgledaju.
onako može se za nijansu malo tvrđe, ali eto kažem, auto je namenjen pre svega nekim kraćim relacijama. Ima elektropodizače, staklo, ovo je maksimalno koliko mogu da se spuste. Stakla tu je volan, vidite, recimo nema nikakve vazdušne jastuke ni tu, ni tu. Evo, ovo je ovaj centralni ovde display koji pokazuje, evo vidite sami što pokazuje, pokazuje brzinu, pokazuje, evo vidite koliko je auto prešao 14 km i pokazuje bateriju, trenutno je skroz napunjena baterija, a to mi smo prešli 2 km. Imamo ovdje Android uređaj, ja sad neću ništa previše tu da standardno, kao i svi neki ovi malo bolji Android, te Android multimedije koje možete da ugradite u bilo kom autu, ima tu svašta od navigacije do da se pušta video, Bluetooth, tako i vidim da lepo radi, lepo odziv, tako da je to super. I ovdje dole imamo, evo vidite, podešavanje za klimatizaciju, ovaj model ima i klimu, mislim da je doplo za 300 € za klimu. Oho, reći ventilacija ima, i ovdje zone, i ovdje je identičan kao u Smartu, ovdje je menjač, trenutno je neutral, evo ga, sad je u brzini, rekverc, ima i rekverc kameru, sad ja, evo je. Pali rekverc kameru i hajde da vidimo i prtležnik koji se otvara iznutra. Ono što je zanimljivo, otvara se samo ovaj stakleni deo, ne otvara se ovaj donji deo, malo je nepraktično, nepristupačno da se priđe samom prtležniku, ali može, može. I ono što, ne znam iskreno koliko litera ovdje ima, pretpostavljam jedno stotinak litra, možda malo manje, ali eto, bolje da ima nešto nego da nema ništa. Da, ovo sam vidio, ovo je sam punjač za ovaj automobil, tu je. I evo ovdje se utiče, utakne i posla vamo na kućnu utičnicu i puni se nekih 6 do 8 sati. I evo me za volanom, Linzde M3, krećemo. Na satu je trenutno 14 km, auto je novo, evo prešli svega 14 km i baterija je puna, eto, odnosno prešli smo s njom koliko, evo tu je sa mnom i on će mi pomagati Pavle, prešli smo koliko 2-3 km od kako je baterija skinuta sa punjača. Auto ne čujete da radi i ne treba da se čuje, električni je skroz, evo trenutno je, idemo, evo, pritiskamo D drive i krećemo polako. Ručno nisam, pao bi sad na vožnji, eto, pao bi na vožnji, da sad polažem, idemo, evo što je čudno, elektrika baton, kakva je zamisao, sad idemo ka gradu, znači ka Požarevcu, mislim, već smo u gradu, nego idemo sada ka centru, proći ćemo kroz grad i onda moja neka zamisao da odemo do Kostolca. Kostolac je tu na nekih 12-13 km, dakle u jednom pravcu i vozit ćemo ga, eto, uglavnom se vozi tamo kroz neka sela i tu je ograničenje nekih 50, tako da maksimalna brzina ovog automobila jeste 55 i oni ne može, sad ne možemo da odemo, ne znam, da ga vozimo negde po autoputu ili negde, tako da to ograničenje brzine tih 55 jeste možda glavni pokazatelj da ste vi u jednom malom električnom automobilu, tako da eto, možete odmah da zaboravite na visoke brzine ili na neka, ne znam, nagla preticanja. Vozimo se, vozi se normalno auto, evo idemo ka centru sada, gas, kočnica, dobra preglednost, to mi se sviđa, veliki su mu retrovizori, tako da generalno sve korektno, idemo ka centru. Prolazimo kroz sam centar Požarevca. Za sada je sve ok, vozi se normalno, opet kažem, gas, kočnica, lagano, vidim da je ovo skoro pa idealno ovako za po gradu. Opet eto da naglasim da sama baterija, to sam vrlo da kažem, zavisi i od toga koliko se osoba vozi, a u nas je trenutno dvoje u auto i obojici imamo tu po nekih 90 i nešto kilograma, također zavisi koji su potrošači uključeni. Klima meni nije trenutno uključena, ali medija jeste, evo, navigacija radi, tako da i to utiče na ukupno trajanje same baterije. Nastavljamo sada ka izlazu iz grada, pa pravac Kostolac. Evo, polako izlazimo iz Požarevca, to jest ulazimo već u prvo selo posle Požarevca, Ćirikovac. Prešli smo prvih 5 km. Spustila se jedna ova crtica, vožnja protiče ok za sada, malo nas pretiču ljudi, ali dobro, mi svakako je ovdje sada ograničenje 50, ja ulazim 45, idemo sada
gaz kroz Čirikovac, mislim gaz. Evo, sad sam trenutno na 40, ajmo 50, ajmo 50, evo 50, to je to. Evo smo na nekom 10. kilometru, kako smo počeli da vozimo auto, trenutno smo u Klenovniku, evo tako, ovo je drugo mjesto od Požareca. Vozimo normalno, eto to sam već rekao valja 6 puta, baterija se nije pomerala dalje, znači dalje samo ta jedna crtica ovaj, koja se skinula. Eto, veoma malo prije sam uspio da ga izvučem na 56 čak, eto malo eto čisto nezgodno na deonicama gdje nije ograničenje 50, nego recimo 80, pa biste vi možda nešto da preteknete, ne znam, neki spori kamion. U tim slučajima ne biste to mogli vjerojatno da uraditi, osim ako on ne vozi baš ono 30-40, ako vozi 50, onda bolje da ne pokušavate. Stigli smo u Kostolac, trenutno baterija se nije pomerala, dakle i dalje samo jednu crticu, jedna crtica potrošena, ovdje piše da je sat na 26. km, ja sve računam da smo krenuli od 14. km, u stvari iz salona kad je auto izašao i kad je skinut sa baterije, bio je na 12. km, tako da je praktično auto prešao nekih 15 km, eto prvi 15 km jedna crtica skinuta. Ja sam isto iskreno da će brže da se trošim i planirao sam da se odmah krenemo nazad ka Požarecu, ali ajde malo ćemo da se provozamo po Kostolcu pa se vraćamo nazad. Evo smo i dalje po Kostolcu, vozili smo se, sad smo bili mali do Topoljara, do ove kostolačke gradske plaže. Imamo problem, a to je problem, taj problem je da se baterija ne troši, evo sad se vratila jedna ova crtica. Prošli smo, eto kako izašli iz salona, znači prošlo je nekih, evo na 33. km, znači prošlo je koliko, 21 km. Tako da sad idemo mi ka Požarecu nazad, znači ti 12-13 km, da vidimo koliko će do tamo da skine, malo ću ga čak voziti agresivnije, vidjet ću možda čak i klimu uključimo, pa da vidimo kako će se baterija ponašati, pa ćemo poslije vratiti malo nekom obilaznicom ili negdje, pa da istrošimo tu bateriju. Stigli smo do Požarevca nazad, ja sam malo agresivnije vožnja, mislim ako može tako da se nazove vožnja od nekih, uglavnom sam ga, držao sam gaz dole do Patusa i eto vozio sam nekim deonicom i 55 km na čas i to malo agresivnijom vožnjom uspio sam da ubijem još dve crtice, tako da sad je ukupno potrošio 3 crtice baterije i trenutno smo na 42. km, odnosno 30 km je auto prešao kako je skinut sa punjača. Nastavljamo sada ka Požarecu, ka gradu, proćemo malo kroz grad, pa onda idemo na obilaznicu negdje da vidimo da istrošimo još ovih kupima, ovdje još 5 crtica, ajmo! I evo opet se javljam, prošli smo tačno još 10 km, ajde ovdje ću rikverc. Znači još 10 km od posljednjeg javljanja, sada smo znači, na neki 40 km i imamo još 3 crtice, mada sam se opet potrudio da ga da potrošim, da vozim što da kažem grublje, ako to tako mogu da nazovem. Ovaj, bili smo malo po gradu, malo smo išli sada do obilaznice, sada smo trenutno ovdje u Ljubičevu, tu je ergela Ljubičevo, pa nastavljamo dalje. I dalje vozimo, trenutno smo na nekom 57 km od kako je skinut, znači auto sa punjača. Auto i dalje ide, baterije na kamerama su skoro gotove, tako da gledamo da li da ga vozimo još, ali ajde, provozit ćemo ga još malo. Trenutno, znači, na nekom 57 km imamo još 3 crtice. Sad ćemo da vidimo, ajde, znači on, bitno da evo, sad će tu biti na nekom 50. km da je prošao punjenja, tj. Kako je skinut sa punjača, da je vožen malo laganije i da je vožen ovaj, možda ne toliko po gradu, sigurno da može još 20-30 km. Ajmo da ga vozimo još pa da vidimo koliko će izdržati. I to je to, mislim da smo došli do kraja današnjeg testa, evo on je trenutno, dakle, ovdje piše 70, krenuo je sa 12, znači na 58 km, još jednu crticu ima, sigurno da može još
par kilometra, možda i 5 i 10, ali ovaj, ajde da ne rizikujemo, prvo je punjenje ovih baterija i da sada, ne znam, da nas ne ostavi negdje na sred puta, tako da, evo, ja sam se lepo navozao sa njim, prvo na početku sam mislio da on ono, neće nikad istrošiti baterije kako je krenuo, jer baš prvu crtu je ovaj, dosta kasno skinuo. Moj neki generalni zaključak jeste da je ovaj automobil pre svega za po gradu, odličan, praktičan, mali je, eto, vozikate se i ne trošite skoro ništa, što je možda i najbitnije. A mi sad ovo što smo se vozili neki 60 km, kad bi se napunio po toj nekoj jeftinoj struji, bilo bi nekih 15 dinara, što je neki 10-15 centi, ili po skupoj struji koliko bi to bilo, neki 60-70 dinara ili 50-60 centi. To je možda i glavna prednost, kupite ga i ovaj posle zaista skoro da se vozite džabe, što bi se reklo. To je to, to je to, ne znam šta više da kažem, ajde pa kad bude neki drugi, ovaj prvi test moj električnog automobila, pa nemam nekog, sad nemam ja nekog iskustva sa njima, ali navikao sam se brzo na auto. Lajkujte i pišite u komentarima šta vi mislite o jednom ovakvom automobilu, baš me zanima vaše mišljenje, pa se vidimo u nekom narednom klipu sa nekim, vjerojatno, normalnim automobilom. Pozdrav, ćao!